Dobar dan, dobrodošli u novi video na YouTube. Da, što sam molim one prvo? Subscribe, like video i komentirati. Ko si ti? Vaša kćer. Kako se moja zove četvrta kćer? Tessa. Tessa, dobro. Evo nas u novom videu, dobrodošli. Babe, di idemo? U best. Sad ćemo u bestu. Pijem. Glas dečka i tražiti ih. A na čiji koncert idemo? Od Teodore. Tres. Ja idem s njima. Tres. Evo ga. Tres. Kaj radite? Šminkamo se. Za kaj? Za dečke? Da. Ne, ja volim cure. Ti voliš cure? Da. A ti znaš da ja mrzim te. Isto spolno. Kaj je rekla? Da kažem šalim se. Aha. Zakaj mora reći šalim se? Glupa. Aha. Kaj je to tako lijepo, prijatelj, ti reći. Kako ti mene zoveš? Aj sad reći mami kako ti mene zoveš. Kako ju zoveš? Kako ju zoveš? Đurđica. Đurđica je krsno ime. A kako ju zoveš? Čekaj, reći šminka. Kako je zoveš? Glupa će. Smlada od otih kodi. E, kaj ćete obući? Možete mi malo prepričat? Haljinu. Ja sad će obući haljinu? I ja ne znam. Ne, ne znam kaj će obući. Zakaj ne znaš, pa išao si mi uzela pare da ideš kupit haljinu i sad... I di je ta haljina? Mogu vidjet? Ne. Mislim, tu je. Evo je. Ali ne znam, ja bi možda obučila obukla na džovo. Ne bi to obukla. Ali zakaj te sad ne da, da te obučiš? Zato je ono to vidi. Bude, to ti se vidi. I onda bošite neke lijepe trapice i onda mi je to top. Hajde ne bolje, a? E. Guzi, to ti se vidi. Dobro. Aha. Lijepo sam igračala. Mhm. E, već je gledo. Jako si mršala. Ja. Mhm. Boš si mršala. Nisam mršala. Dobro. Dobro, da se sve treba. Vidite kako su mi narasli trepice. Dojte moje trepavice. Pa niš nisam vidjela. E, s tim kad jedeš si mi zasmrlila cijelu sobu. Fuck you. Stres. Kaj ću ja obući? Pitala sam večera mama o čem ćeš ti ići, o čem ću reći? Obućite crnu haljinu kovi. Crnu haljinu kovi? Da. Ajde, vi se spremite, idem ja vidjeti kaj ću obući, može? Crnu haljinu. Dođi, idem. Evo, crne pantere su se spremile. Jeste spremne? Kupila sam i svoje kumče. Jel idemo? Ha? Jel ćeš, ali? Idemo, pitam nešto. Da! Idem maka! E, šta je meni ovo u životu trebalo? Elen, jel to... Dođi ovdje, mama. Odmah. Pa, jel to mama? Pa ja sam sad trebala ići spavati, ja za 5 sati idem radit, a ja ću doći izvana i ići na posao. Otkažite posao. Pa ne mogu otkazati posao, sama sam, ali kaj nije to žrtva, kumča? Tako je, žrtva. Žrtva za dijete, razumiješ, za to malo da moje dijete bude, da ja nju vidim tako zbuđenu i sretnu, pa ja ne bi 3 dana spavala. Kaj onda nastavljamo? Da. Da, evo, pa vi recite kaj god hoćete. Ajmo mi u bez. Evo Megi. Jeste uzbuđena? Evo ti mame. Ko je to? Teja. Da. Tulum do zore. Kaj ona pjeva opće? Čekaj, to je sve kolona ljudi. To je sve kolona ljudi. Da. Ok, idemo. Kaj će biti, Ellen? Gledajte njih. Evo ga! Sve dolazim u mički, izlazim, stanem na tome, ja ne si vrna, parkirana.
3 sata i 4 minute, idemo prema doma, bez se zatvorio, bili smo do kraja, ajde da čujemo kako, te kako je tebi bilo? Meni je bilo odlično. Tessa? Super. Je. Ellen? Ti si prvi put bila u izlasku, kako je tebi bilo? Meni je bilo savršeno. Je, yeah. Da. A jel ti smetalo kaj mama s tobom? Ne. Sigurno? Da. A kaj, onda sljedeći vikend idemo opet? Da. Sigurno? Kaj još, imaš još kaj reći, spavati se, jel? Da. A je, ipak, a? Čekaj, a sad je 3:05, ja se za 3 sata moram ići na posao. Pa kako onda uopće, pa ja ne smiješ ni reći da ti se spava, gledaj, oći na 11:30. Ne ide, a? Kaj, ne ide, spavati se? Da. Jako? Da. Onda ćemo sljedeći put izaći u 1. A? Eli? Pa izgledaš kao da si nekaj cugala. Nisam. Sva sreća pa si bila sa mnom. Nisam. Tak si umorna, evo viš, ja za 3 sata idem raditi, a nisam umorna, gledaj, mogu još dalje. Znači, dobra sam, full sam, curičak. Uglavnom, eto, bilo nam je super, eto. Ako hoćete još i petak opet, lajkajte, šerajte i subscribe-ite se na naš YouTube kanal. Busa!